hteli su da uzmu Bunjevića. Ponudili su 1.000.000 funti. Zvezda je bila spremna da ga da, međutim, poslali su još jednog skauta da ga... I Bunja je na toj utakmici bio loš. I Tottenham je odbio. Kaže, ne, zaboravite, nećemo. Zvezdi su trebali 1.000.000 u to vreme. Ja i kažem, Den uradi nešto. Ja sam okrenuo trenera i Tottenham i zamolio, rekao, molim vas, mi smo u jednoj teškoj situaciji. Taj 1.000.000 znači puno, a vi nećete se kajati. Oni su rekli, ok. I pored toga što je skaut rekao ne, uzimao Bunjevčića. Dali su nam 1.000.000. Oni su mene bili zahvalni, do današnjeg dana bili su zahvalni što su dobili Bunju. Bunjevčić je odigrao fantastično i to je bio najbolji transfer u istoriji Tottenhama. Rekli su s obzirom za te male pare da su dobili toliko dobrog igrača.